Popularna pjevačica Tea Tairović većini publike poznata je po atraktivnom izgledu, ali mnogi ne znaju da je Tea završila 2 fakulteta. Ona često govori kako je fizički izgled odmaže u karijeri jer svi na prvu loptu samo to gledaju, a ne vide drugu stranu. Nju naročito ljuti kada je neko kvalifikuje kao nekoga koji je isključivo atraktivan i ništa više osim toga. Ako nekim neatraktivnim djevojkama treba više vremena da dokažu svoje kvalitete, meni kao ovako je treba duplo više, rekla je Tea. Pjevačica je još dodala da joj naročito smeta što kroz cijelu karijeru svi spominju samo njene grudi. Oni samo to vide, ali ne dozvoljavam nikome da uđe u moj privatni prostor i zbog toga udaraju samo na moj izgled. Ja imam 2 fakulteta, dolazim iz jedne jako obrazovane porodice, bavim se sobom na dosta nekih drugih nivoa, kada bi sve to znali do u detalje, onda bi me i drugim očima posmatrali, rekla je Tea.